Pozdrav svima, u ovom videu radimo razlomke. Prvi zadatak, odredi deo celine. Dakle, na prvoj slici imamo kvadrat i vidimo da je taj kvadrat podeljen na ukupno 9 malih kvadratića. Dakle, imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 delova ukupno. Dakle, ukupan broj delova se zapisuje u imeniocu, dakle stavljamo kroz 9, a gore u brojocu određujemo koliko imamo, dakle, ovih obojenih kvadratića. Dakle, imamo 1, 2, 3, 4, 5 obojenih kvadratića, pa ćemo zbog toga gore u brojocu staviti 5. Dakle, ovo je 5 devetina. Na drugoj slici, dakle, gledamo koliko imamo ukupno ovih trouglića. Imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Što znači da ćemo pisati kroz 8. Sa druge strane, koliko imamo obojenih ovih trouglića, dakle, imamo 1, 2, 3, 4, što znači da će ovo biti 4 kroz 8. Drugačije, kada bolje pogledate ovu sliku, dakle, imamo ukupno 8, 4 je obojeno, 4 nije, znači to je pola-pola, što znači da ovo drugačije možete zapisati i kao jedna polovina. Odnosno, možemo i brojilac da podelimo sa 4 i imenilac da podelimo sa 4, u tom slučaju dobijemo istu relaciju. Dakle, 4 osmina je isto što i jedna polovina. Da smo podelili sa 2 4 osmine, imali bi 2 kroz 4 i to bi isto bilo kao i jedna polovina. Dakle, vidite da može malo drugačije da se zapiše razlomak, a da ima istu vrednost. Dakle, razlomke možemo i proširivati i skraćivati. Na trećoj slici, dakle, gledamo koliko imamo ukupno ovih, da kažemo, pravougaonika malih. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dakle, pisat ćemo kroz 8. A koliko je obojenih? Dakle, 1, 2, 3, 4, 5. Pa je ovo 5 kroz 8. Na sledećoj slici je krug, isto podeljen. Pa da vidimo koliko ukupno delova imamo. Dakle, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dakle, i ovde imamo kroz 8. Koliko je obojenih delova? Dakle, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dakle, 6 osmina je obojeno. Ovdje imamo pravougaonik, isto podeljen na određen broj jednakih trouglova. Da vidimo koliko ih ukupno ima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dakle, i ovdje imamo kroz 8. A koliko je obojenih? 1, 2, 3, 4, 5. Pa je i ovo 5 osmina. Ne, obojeni deo bi bio 3 osmina. Dakle, obojenih je 5, a ne obojenih je 3. Kada mi to saberemo, mi dobijemo celo. Odnosno, dobijemo 5 plus 3 je 8, pa imamo 8 osmina. Dakle, jedno celo je u stvari 8 osmina. A obojen deo je 5. Neobojen je 3, dakle ukupno daju 8 kroz 8, što je jednako 1, odnosno 1 celo. Idemo na drugi zadatak. Oboj deo figure označen razlomkom. Treba da obojimo 3 sedmine. Dakle, mi vidimo da je ova figura podeljena na 7 jednakih trouglova. Dakle, mi treba da obojimo 3 dela da bismo dobili 3 sedmine. Dakle, možete bilo šta da obojite, dakle, bilo koje 3 ova trougla i dobit ćete, dakle, 3 sedmine. Ovdje imamo 6 ugao,
treba da odradimo 4/6. Vidimo da imamo 6 jednakih trouglova, treba da obojimo 4 njih. Dakle, bojimo 1, 2, bojimo 3 i bojimo 4. Dakle, 2 nam ostaju do 6/6, a 4 bojimo. Idemo na sledeći zadatak. Izračunaj koliko je 5/6 od 120. Dakle, 120 je to celo, mi treba da odredimo koliko je 5/6 od 120. Celo bi bilo 6/6, a mi treba da odredimo 5/6. Dakle, možda bi prvo trebali da odredimo koliko iznosi 1/6 od 120. 1/6 od 120 se dobija tako što 120 podelite sa 6 i dobijemo 20. Dakle, ovo 20 je u stvari 1/6 tog cela. A koliko bi bilo 5? Pa samo ćemo 20, što je 1/6, pomnožiti sa 5. 20 puta 5 je 100. Dakle, imamo da je 5/6 100. Pošto smo malo pre pričali da kad saberete 1/6 plus 5/6 dobijete 6/6, odnosno 1 celo, vidite da je 20 plus 100, 120, što je u stvari dakle traženi broj. Idemo na drugi zadatak, 2/3 od 12. Dakle, prvo tražimo koliko iznosi 1/3, tako što 12 podelimo sa 3. To će biti 4. Treba da odredimo koliko su 2/3, dakle, ovu 1/3 koju smo dobili, a to je 4, pomnožimo sa 2, 4 puta 2 je 8. Dakle, 2/3 su 8. Dakle, ovo je 1/3, a ovo su 2/3. Koliko bi bile 3/3? Pa 3 puta 4, što je 12, odnosno to je u stvari 3/3, to je 1 celo, tako da bi to naravno bilo 12. I imamo još jedan, 3/8 od 48, prvo tražimo 1/8, tako što 48 podelimo sa 8. Svi znamo da je 6 puta 8 48, pa će 1/8 biti jednaka 6. Traže se 3/8, dakle 6 pomnožimo sa 3 i dobit ćemo 6 puta 3 je 18, dakle ovo su 3/8. Da se tražile 4/8, mi bi množili 6 puta 4 i dobili bi 24. Da se tražilo 5/8, množili bi 5 puta 6 pa bi dobili 30. A jedno celo je u stvari 6 puta 8, pošto imamo 8 kroz 8, a to je 48. To je sve za ovaj video. Pozdrav!